Kontroverzna voditeljka Jovana Jeremić najavila da će se pored voditeljstva od sada baviti i muzikom, pa je otkrila da će snimiti svoju prvu pesmu. Nakon ove izjave, ona je još više šokirala kada je priznala da će napustiti javnost na neko vreme, jer svoje životno iskustvo želi da pretoči u knjigu. Povlačim se iz javnosti da završim moju knjigu, zvaće se Lepotica, a zver, rekla je Jovana Jeremić.